Miloše, Jagodina Open, prestižni turnir u bodybuildingu, zaista konkurencija veoma jaka, četvrto mesto se može smatrati uspehom. Da li si zadovoljan? Pa iskreno da budem, očekivao sam malo bolji plasman jer tokom celog popodneva dobio sam vrlo prijatne kritike i komentare od strane ljudi koji su bili tu na takmičenju. Tako da jesam zadovoljan jer mi je to najbolji plasman do sada. Do sada sam uspio najviše do petog mesta da se pravim, tako da ovo četvrto mesto svakako jeste moj najbolji uspeh, ali da budem iskren, očekivao sam bar treće mesto, ali ok, bože moj, idemo dalje, imam državno prvenstvo u Beogradu za dve nedelje, tako da sad mi je fokus ka tome okrenuti, gledam na to, budem još bolji, ako uopšte moguće da budem još bolji, jer napredovao sam drastično ove van sezone, pričamo oko 10 kg čiste mišićne mase, tako da ozbiljan sam konkurent za titulu i mislim da ću to i ostvariti, pa sad šta budu mislili da se odije, neka tako i bude. Kažu da je bodybuilding jako šokantan sport za organizam. Da li je tako i ako je tako, zašto? Šokantan jeste, ali posle određenog vremena vi bez tog šoka ne možete. Tako da kad vam to uđe u krv, to postaje zaraza, droga, šta god, i to vas održava u životu, održava vas mladim, punim energije, tako da ne mogu da kažem da je šokantan u negativnom smislu. Tako da, ne znam, tako nekada... Da se nakratko vratimo ponovo prvenstvo države u Beogradu, kada se održava, neko ste? Prvenstvo države je subota 24. oktobar u Beogradu, u Domu sindikata. Ostajemo u men's fizik kategoriji još uvek, tako da, to je to.